u ovoj sezoni. Ja bi ga odmah pitala da li vam se ja sviđam, a onda da probamo. Nove djevojke ništa ne prepuštaju slučaju. Ne priča s nama, niti se druži s nama. Šta, di, kud, tamo, nazad. Dok su dobro poznate cure. Ovaki ti mi ne smiješ da s nikim razgovara, već je odmah u sobi. Pusti me da čile. Puno opuštenije. Nikad neće ima cure, nije sposoban za to. Ljubav je na selu. Nova sezona.